Bili smo i ostali najgledanija televizija u Srbiji. Zvanična pipometarska merenja potvrđuju da je televizija Pink sa ostvarenih 22,27% udela u gledanosti ispred RTS-a 1 jer je drugoplasirana televizija ostvarila 21,61% udela. Televizija PST sa 15,52% i televizija B92 sa 7,24% imale su zajedno kao televizija Pink sama. Top liste potvrđuju odličan start novog formata Bračni sudija. Pogledalo ga je 32,82% ili 1.535.420 gledalaca. 48 sati svadba je takođe imala milionski auditorijum jer je 1.468.585 gledalaca bilo u 21 čas uz Pink. Zaplete u serijama Mala nevesta i Nasleđe jedne dame u novom terminu u 18:30 pratio je Netremice svaki treći gledalac. Celih 24 časa je televizija Pink izbor građana Srbije. Hvala na poverenju.